Kad te snima, ne? Zlo ovo treba snimiti. Ne pokaže da ću ti ga gledati. Jule, rekao si ti to. Ajde, rekao si ti. Rekao si ti. Najlakše mu ostalo. Bio dobro snimaš. Super, te ne, ako češe se. Ima sreće, ne vide se oni tamo. Snimate ovo. Vide kako radi. Evo ga, majstor. Sad ćemo vidjeti šta će on kazati za BK Television. Moraš pratiti sredinu. Vidiš, to je kako ne treba, razumiješ? Ovako ne treba. Ovako ne treba. Pokaži njegovog partnera, molim te. Partnera njegovog. Ostra padaš. E, sad ide partner. E, sad će partner. Gledajte partnera. Kuglu je spremio. Čvrsto je drži. O, partner, ajde ćemo. E, tako to partner radi. Ajde tako. Ja, nismo vidjeli ovaj high five. Sad, da. Humiliating. Ti to da vam pokaz? Sad njegov partner. To smo zaboravili reći da su njih dvojica, su njih dvojica partneri. Hajmo partneru. Tako je, majkane. Ajde, je lakše. Kamerama, šta je ti? Čoko je sluša ovo. Isto kao ja. Yeah.